Zdravo svima. Da kažem dobar dan ne mogu jer dobar nije. Ovim putem želim da objavim javno jedan video sadržaj koji je namenjen jednom mom dragom prijatelju koji nažalost nije među nama, koji je u nedelju ujutru ili uveče, kako sam dobio informaciju, preminuo. Nažalost, moj prijatelj se ne nalazi na teritoriji Srbije, niti bilo koje druge zemlje Evropske unije, nego se nalazi u Republici Srpskoj. To jest nalazio se, da kažem tako. Međutim, svi već dobro znate o kome je reč, a reč je o Silvanu Komazecu Selketu. Njega sam upoznao ove godine u januaru, a pre toga smo se dopisivali i komunicirali preko društvenih mreža koje smo imali, tačnije koje sam ja imao i naravno moj taj preminuli drug. I onda tu je bilo i sprdnje, zajebancije i tako dalje, skratim priču. I došlo je do tog trenutka da se mi upoznamo i naravno upoznali smo se u januaru. Moj drugar, nažalost, bio je u invalidskim kolicima. Ja neke detalje nisam znao zato što sam ga tek upoznao i naravno kad nekoga tek upoznaš ne možeš sva informaciju da znaš o njemu, nego vremenom kako se upoznajete tako dobijate informaciju o njemu i on o vama ili bilo koga da upoznajete. U proteklih par meseci unazad, pošto imao sam u planu da ja idem za Republiku Srpsku zbog nekih svojih ličnih obaveza i pošto sam prolazio tuda gde je on živeo, glupo bi bilo da ne svratim kod njega i da ne popijemo kafu i da ne popričamo i da se ne nasmejemo i tako dalje. Međutim, nažalost, on je imao zdravstveni problem, gde taj zdravstveni problem je akumuliralo, znači, unazad, te se on, nije osjećao kako treba i bio je po bolnicama, imao je temperaturu i tako dalje, mislim, većinom neki i znaju o čemu se radi, ali eto ja da kažem sa moje tačke gledišta, ja to nisam znao, međutim, protekli zadnji mesec dana, mesec i po, on je stvarno čovjek završio u bolnici, po treći put, da kažem tako, završio u bolnici, gde nažalost mu nije bilo spasa, lekari su po priči, koliko sam ja čuo, da su ga uništili i davali su mu pogrešnu terapiju i tako dalje, možda i nije tako, ali ajde da kažemo, telo njegovo se borilo svim silama da on ostane, u životu i tako dalje, međutim, telo to nije izdržalo i on je nažalost preminuo. Sad ovako, pošto ja nisam u mogućnosti, ne da neću, nego nisam u mogućnosti da, pošto je danas 3.9. u 15 časova, to jest u 3 sata, sahrana u Doboju, ja nisam u mogućnosti da prisustvujem istoj i da uputim poslednje s Bogom mom drugaru. Ja sam ovim putem rešio da javno se obratim i da poslednje s Bogom iskažem ovako. Nadam se da će Bože mi se oprosti gore on shvatiti kao što je shvatao situaciju u kojoj se ja nalazim, a i naravno ja sam razumeo njega i naravno sve bilo kako treba. U smislu tome bilo kako treba, bili smo razumni ljudi i onda normalno je da je naša komunikacija bila sasvim korektna.
Ovako, ovim putem, jer drugačije nismo u mogućnosti, opraštamo se od našeg druga, brata, prijatelja Silvana Komazeca Silketa. Malo je riječi da bi stalo na jedan papir, jer bol i tugu koja je u nama, jer smo prerano izgubili tebe, prijatelju naš. Za sebe si ostavio majku, drugove, drugarice, prijateljice, sestre, rođene i nerođene. Sve si nas prevario i otišao, a nisi nam rekao zašto i zbog čega. Šta te boli? Šta te tišti? Mi smo bili tu da ti pomognemo. Ti si to vešto prikrivao. Žao mi je što te više nisam upoznao i što te ranije nisam upoznao, da bi mogao nešto više da kažem o tebi. To mogu da kažu samo one osobe koje su te poznavale od ranije i koje si ti znao lično pre mene, naravno, i koje su znale tebe pre mene. Za ovo kratko vreme, koje je baš bilo kratko, dovoljno mi je da sam upoznao dušu čoveka i da sam upoznao pravog prijatelja i da sam upoznao brata, jer ja brata svog rođenog nemam. Ti si mi bio kao brat. Ti nikad nikom loše nisi ništa rekao, niti si pomislio. Uvek si okretao na neku šalu, na neku zajebanciju, sprdnju. I tako si otišao sa ovog sveta. Možda jeste malo glupo sa moje strane, što tako kažem, ali žao mi je što si otišao. Ne mogu ništa reći osim neka tvoja duša putuje rajskim vrtom. Jer prerano si otišao, a izgleda da je Svevišnji imao druge planove. Dragi moj prijatelju, počivaj u miru i neka te anđeli čuvaju. Evo ovako, ovaj video materijal snimam samo iz jednog jedinog razloga, a to je pošto se nalazimo ovdje ispred crkve Rakovica. Došao sam iz jednog prostog razloga ovde, a to je da, pošto nisam u mogućnosti, niti ja, niti moja opća polovina, da prisustvujemo sahrani Silvana Komazeca Silketa, koji je preminuo u nedelju uveče ili ujutru, kako nam je javljeno. Danas je obavljena njegova sahrana u 15 časova, tačnije u 3 sata. Nažalost, pošto smo mi u Srbiji, on se u Doboju živeo, mi nismo u mogućnosti da odemo. Ovim putem se opraštamo njega samo na jedan način, to je da pozapalim sveću. Znači ne mogu, prosto mi je žao čoveka, iz prostog razloga. Kratko smo se poznavali, ali za to kratko vreme sam video samo jednu stvar, da je on duša čoveka. Ja ne mogu, prijatelji, da dođem još sebi, da on više nije među nama. Znači, prosto, jednostavno, ne mogu da verujem. Sve očekujem da će tu negde iz čočka da izbije, da kaže, tu sam, šalio sam se sa vama. Ne, on je naprosto... On je naprosto nestao. Našem drugaru, prijatelju i bratu Silvanu Komazecu Silketu.
počinali u mir, druže moji. Neka Anđelo čuva.